U Nagornom Karabahu ratni okršaj ne prestaju. Moguće uplitanje Rusije u ovaj sukob iz dana u dan postaje sve aktuelnije. Međutim, Rusija ne žuri. Smatramo da postoji nekoliko osnovnih razloga za ovakvu odluku. Osnovni razlog treba tražiti u činjenici što Rusija nema formalne obaveze da brani Republiku Nagorni Karabah. Jermenija je saveznik Rusije u bloku ODKB, a Arcah je i dalje nepriznata republika. Ni sama Jermenija još uvek nije priznala Nagorni Karabah. Zbog toga nije umesna optužba da je Rusija nesposobna da odbrani svoje saveznike. Ovde se radi o samo još jednoj medijskoj provokaciji. Rusiji je jedini interes da ratni sukobi prestanu što pre. Zato Moskva aktivno dejstvuje na diplomatskom frontu i paralelno vodi pregovore sa Jermenijom, Azerbejdžanom, trećim zemljama i međunarodnim organizacijama. U ovakvoj konfiguraciji sukoba Rusija je spremna da pošalje u Karabah mirovne snage, ali samo u slučaju ako Jermenija i Azerbejdžan daju zvanični pristanak. Svako prevremeno uplitanje može od Rusije da napravi krivca u očima Jermenije, ali i Azerbejdžana. Zato Rusija nije spremna da arbitrira i preuzima odgovornost u rešavanju teritorijalnih sporova između republika koje su same izabrale nezavisnost. Ne treba zaboraviti da nezavisnost pretpostavlja potpunu odgovornost za sudbinu zemlje. Uzgred sve gore navedeno tačno je samo sa aspekta formalne diplomatije. Neformalno, radi se o indirektnom sukobu između Rusije i Turske u borbi za uticaj u regionu. Isto kao u Siriji, a delimično i u Libiji. Pritom, Rusija i Turska za sad pokazuju elementarni oprez i pristojnost da ne pređu granicu posle koje bi počeo rat dva najveća vojna bloka u istoriji ljudskog roda, NATO-a i ODKB-a. Rusija je strpljiva, međutim zna se da svako strpljenje ima svoje granice. Podsjetit ćemo vas da je u avgustu 2008. godine Rusiji bilo potrebno samo nekoliko dana da Gruziju primora na mir, a nakon mirovne operacije priznala je Južnu Osetiju i Abhaziju. Pretpostavimo da za Rusiju crvena linija nije samo prebacivanje sukoba na teritoriju savezničke Jermenije, već i direktno i dokazano mešanje Turske u sukob koji stvara realne uslove da do toga zaista i dođe. Nažalost, niko neće bezbolno izaći iz novo nastale situacije. Međutim, glavno pitanje narednih dana ostaje kakva će biti politička budućnost jermenskog ili azerbejdžanskog rukovodstva u zavisnosti od uspeha ratnih dejstava. U slučaju da u sukobu budu uvučene Rusija i Turska, više se neće rešavati sudbina samo ovog regiona, već i značajnog dela sveta. U krajnjoj liniji sigurno će se rešavati sudbina NATO i ODKB-a kao efikasnih i sposobnih vojnih saveza. Uzgred, još smo u martu ove godine upozorili da će pandemija pokrenuti stare konflikte u kojima će Rusija biti primorana da reaguje kako bi potvrdila ili izgubila status supersile. Iskreno se nadamo da će nas to mimoići.